režiji Tihomira Stanića. Film je inspirisan sudbinama preživele dece logorašica Brigite Knežević i Jelene Radojičić, koje zajedno sa još 12.000 druge dece 1942. godine iz pakla ustaškog logora smrti spasila heroina Dijana Budisavljević. Ljubaznošću ekipe filma vidjet ćete kako su protekli prvi dani snimanja koje je pomogla i srpska organizacija Spoji iz Innsbrucka. Prvi put. Srpska pravoslavna omladina Innsbruck, skraćeno Spoji, osnovana je 12. aprila 2009. godine na Cveti u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Innsbrucku. U 2010. godine pokrenuli inicijativu sa socijaldemokratskim pokretom oslobodilaca Tirola da se gospođi Dijani Budisavljević posthumno dodeli orden grada Innsbrucka, a ta inicijativa je u gradskoj skupštini grada Innsbrucka jednoglasno prihvaćena u septembru 2011. godine. Ja sam Brigita Knežević, u kasnijem saznanju da sam sa Kozare. Tada sam imala 2 godine i ja se ne sećam nekih detalja samog logora. Bila sam u logoru Stara Gradiška koja je u sklopu Jasenovca. Stigla sam u Gluhonjemi zavod i tamo su dolazili ljudi da posvajaju decu. Jedna od njih je žena došla da usvoji jedno muško dete. Ali ja sam dopuzila do nje i kazala, uhvatila sam ju za nogu i rekla sam, Majo. Ona me je podigla, skinula sa sebe džemper, umotala me i ponela kući. Ja se zovem Jelena Radojičić, udato, buhač, devojačko. S obzirom da sam ja došla na ovde, ovo mesto, da se zahvalim. Ne znajući da je to Dijana Budisavljević uradila, da nas je spasila 15.000 dece i to sam saznala kasnije. Da joj se pomolim, da joj se poklonim kod njenog groba. Koliko ste sati? 10. Za sat vremena će doći gradonačelnica, pa će da se upozna s vama, pa da će ona će da da neku izjavu. I to jeste dobro što vam? Jesu. Okay, da. Wir werden nach Dijana Budisavljević einen Kindergarten benennen. Es ist noch nicht ganz festgelegt, in welchem Stadtteil, aber es gibt hier mehrere Möglichkeiten. Innsbruck hat 28 Kindergärten und es wird eine entsprechende würdige Position in der Stadt Innsbruck sein. Herzlich willkommen in Innsbruck. Dobrodošli in Innsbruck. Ja, dobro, snašla.